Turnir je u organizaciji, humanitarne organizacije Srbi za Srbe, koja je najozbiljnija humanitarna organizacija na našim prostorima i koja je kroz sportske manifestacije, tradicionalno nazvane trojka iz bloka, do sada prikupila preko miliona i 300 hiljada evra za pomoć višedetnim porodicama slabijeg materijalnog statusa. A mi se priključujemo toj humanoj misiji. Prošle godine je prikupljeno prilično dobrih 50.000 dinara na ovom turniru u Babušnici, što je s obzirom na veličinu mesta nešto što je nama za ponos. Sada očekujemo da će e, sredstvo biti još i veće. Dok je juli mesec više u znaku futbala, dotle je avgust tradicionalno u znaku košarke, već nekoliko godina se održava roda 3x3 turnir koji je takmičarskog karaktera, koji se boduje. Bio je pre dve nedelje ovde, bio je jako puno posetioca, ekipe su dolazile i iz Makedonije, iz nekoliko gradova i Srbije, tako tako da je publika ovde dobre volje, samo da nas vreme posluži i verujem da će biti jako dobro.